Pa volio bi da provedem nekoliko slobodnih dana sa porodicom i prijateljima negde na odmoru. Ne ovim navodnim u kojim govori gospođa Ražnatović. Previše dugo ona... Jel postoji još nešto što biste rekli jedno drugom? Mogu da završim ja jednu rečenicu, pa da onda vi ne budete toliko naivni pa da pitate da li ima nešto što bi ja bilo šta govorio. Čini mi se sve vreme da se obraćate kroz neke teme koje nisu direktno vezane za... Ne, čini vam se, nego to jeste. Odgovor, bez problema. Da nije srušio Šilerovu, mogo je na Hacijendu kod Dušana Spasojevića. Što je nisam ja srušio? Vi ste srušili? Mogao sam, ali sam je srušio, tačno. Pa tačno, što? Zato što nisam htjela... Mogla je neka sirotinja da dobije taj objekat. Ne može sirotinja. Zašto? Zato što sirotinja... Sirotinja nam je po budžacima, nemaju ni vodu za piće, žive u neuslovima, a vi rušite jedan kompleks. Ne znam zašto. Pa zato što... E smo zato toliko bogati kao država, jel da? Da kamen na kamenu, da vam kažem da kamen na kamenu iza tog ološa ne bi ostao. A jel da? A da vam... A jel da? Pa da stavim tačku na... Previše dugo vi trajete da biste bili naivni. Znate vi vrlo dobro... Šta? Koliko lažete kad govorite o njima kao mojim prijateljima. Ako sam ja takav prema prijateljima... Prvo ja ne lažem. Šta mislite kakav bi bio prema onima? Kakav sam prema onima koji mi nisu prijatelji, a vi mi to svakako niste? Lažete vi. Lažete vi. Vi ste ih duže poznavali nego ja. Lažete vi. Lažete vi. I tačka. Lažete. I sami znate da lažete. Zašto? Otkud ja znam? Zato što ste lažu. Šta lažu? Pa sve to što govorite. I što ih se odričate. Pa koga? Pa svih tih ljudi. Da, pošto ste ih meni ostavili u amanet. Ja ih se ne odričem, meni ništa loše ljudi nisu radili da bi ja sad pljuvala. Prvo, ja svoje prijatelje nikada ne izdajem kakvi god da su. A to vam je loša osobina, odmah da vam kažem. Moja. Tako je, tako je. Da vam kažem nešto, oni su mi... A ne zanimam. Tako dobri... Ljudi su mrtvi. Tako dobri prijatelji. Mrtva usta ne govore. Uopšte neću više da tu temu. Mrtvi. Nisu, nisu. Pa ova dvojica jesu. Ne znam koja. Aha. Ta dvojica o kojima ja govorim nisu mrtva. A vi vrlo dobro znate što ste uhapšeni. Ne znam. Zato sam vas i pitala. Vas sam pitala, pa bili ste u vlasti. Jedan od glavnih ljudi. Pa pitajte me. Da. Pa pitala sam vas, dajte mi neke bezveze odgovore. Ne, daj vam odgovor koji vam se... Nije bitno. Nije više bitno. A ja mislim da vam je veoma bitno. Ja sam u stvari dobila odgovor. Uhapšeni ste zbog osnovane sumnje da ste učestvovali u krivičnim delima koje se kažnjavaju najstrožije u ovoj zemlji. Zbog učestvovanja. A šta ste dokazali? Ne dokazujem ja. Ne, ne, šta ste dokazali? Pošto ste vidim vrlo informisani. Kako o tome, ostalom niste informisani. O čemu? Pa u tome što pričate. Mene ne možete da manipulišete. Vaša manipulacija kod mene ne prolazi. A i nemam sećanje ribice iz akvarijuma. Odmah da se razumemo. Pa znam da nemam. Ali da vam kažem nešto. Vidi se gde sam ja. Ja sada. Da izađem ovde na ulicu, da krenem da pevam, okupit ću 150.000 ljudi, vi ne možete da prođete cenzus. Kako ste radili, tu ste gde jeste. Kako sam radila, tu sam gde jesam. Ja sad mogu i da idem kući. Ali vi niste otišli u zatvor zbog pevanja. Nemojte dok se ne završi emisije, molim vas. O cenzusu, da vam kažem isto to o cenzusu. Dobro, ovo je freestyle emisija. Dobro, da, pošto je freestyle. Evo da ja isto na ovo pitanje... U zemlju koje je moguće da vi budete ponosni, da vi budete ponosni na ubice, na ljude koji su predsjednika države bacili u kreć, da su vam to i dan danas prijatelji. Ja se ne odričem ljudi koji meni ništa loše nisu uradili. Ima sud koji će da im sudi za dela, zlodela, šta god. Bolje da stanete s ovim... Izvini, pusti me samo da zašto. Molim te, ne prekidaj. Zašto? Stvarno. Pa ti si mene pozvao emisiju. Ne, jesam, ne, jesam, ali... Prozvana sam, izvini, molim te. Predlažem da se manete te teme. Ne može da kaže nešto što nije tako. Ja nisam rekla da sam ponosna i neće ni jedna moja rečenica da se izvrće ovde. Svako će odgovarati za ono što je uradio. Ja nisam neko kom će nekom da sudi. Niti ja to želim, niti ja to želim, niti sam ja država, niti sam zakon, niti sam vlast, niti sam sudija nikome. Gledam svoja posla i svoj život. Gledam svoju karijeru. Tada ste se ogrešili o Cecu. Ne, da pričaš gluposti, bre čoveče. Tada ste se ogrešili o Cecu. A šta ti, na koga ste se ogrešio? Pa ne, ne. Ceca tada nije imala nikakvu odgovornost. Pa stvarno? Tada. Pa što se skinu s programa?
Jesam ja to rekao? Zato što ste, ma ne, zato što ste mi vi podvalili informaciju. Pa zato što ste mi vi podvalili. Nemoj da otvaraš to. Ja bi ja otvorio s kim si se stvarno družio i gde se družio. Ne, ne. Pa reci to. Zato što je ovo sada šesta tema gde treba da... Ne, reci čovječe, što ne kažeš? Zato što mi nije, zato što mi nije ideja... Pa reci s kim sam se... Ko ti podvalio? Pa si poznao te, pa si poznao te ljude? Jesam. Pa dobro. I? Jesi se družio s njim? Ne. Pa kako ne? Da, pa kako ne? Gde? Ma dobro. Pa gde? U Šilerovoj. Če, dobro. Dva puta bio. Nemoj da otvaraš. Reci gde. Ko bio dva puta? Pa nam nije tema, ne otvara. Pa zato što nije dobro za mene. Pa nemoj, šta nije dobro za mene? Pa ceca kriva. Što se smeš? Ma dosta. Zato što nije dobro za mene. Pa šta nije dobro? Pa zato što nije dobro. Dobro je. Ej, sa ubicama Zorana Đinđića si bio drug. Bio si drug sa njima. S njima si pio, s njima si izlazio. Gde? U Šilerovoj! A nemoj da lažeš! Daj bre, sram te bilo! Daj bre, Čedo! Stidi se! Ej, stidi se ti! Žovu bre, stidi se, Čedo! Dragi gledalci! Stidi se! Stidi se, Čedo! Dragi gledalci! Rekao sam ti da se zaustavim! Pa što da se zaustavim bre? Zbog vas dvoje! Čekaj, gledaj! Zbog vas dvoje! To je istina! Pa što ste briga za vas? Što ste uhapsili? Ma ja nisam uhapsili! Koga bre? Što ste uhapsili? Ko? Što ste uhapsili Cecu? Što je postao osnovan razlog za to? Što si uhapsio Cecu? Tužilac pohapsi i policija hapsi. Ne, što je rekao si da imaš razlog. Pa rekao si da imaš razlog. Tačno! Koji je razlog? Policija vodi istragu, bre. Kaži koji je razlog. Pa policija vodi istragu. Kaži koji je razlog. Ne, ne, ne. Čekaj, kaži koji je razlog. Moram da se mešam, to mi je postao. Koji je razlog? Ja se družio sa nekim. Družio si se s ubicama Zorana. Sram te bilo, bre. Družio? Sram te bilo. Se s tobom nekad družio? Ti si se družio, oni nisu. Znači, oni nisu. Ne. Ja. Dobro. Kraj. Sam ja po stupici pio. Gde sam se družio? U Šilerovoj. Družio si se, čoveče. Svi znaju sve. A sad ne znaju. Kraj, bre, ljudi. Kraj. Ceco, vratite se, molim vas, na mesto dok se ne završi misli. Pre manipulatorske gluposti, neću vas slušati. Dobro. Dobro. Još nas ima u studiju. Dakle, telefon 067.